I zdravo ljudi, dobrodošli u moj novi video. Da vam nešto kažem. Zašto nema nijedan video više na mom kanalu? Moj drug Stefan Radović mi je obrisao sve videe. Nisam njemu dao sve. Pasport, sve sam mu dao da mi ima samo YouTube kanal. YouTube mu obrisao kanal, imao je copyright, ja sam njemu dao. On meni se obrisao. I pustam mu obrisao, ono prvo se ja sam krenuo, ja sam prvo bio obrisao Instagram, on ga je povratio i kad ga je povratio njegov Instagram i onda gotovo. I on moj YouTube kanal obrisao. Ja rečao.